ja sam još uvijek pod utiskom, evo sad sam dobio nagradu, da tako kažem. Pre svega bi se prvo zahvalio svim ljudima u Priboju što su nam pružili tri predivna dana ove manifestacije, svojim kolegama sa svih akademija na lepom druženju. Zaista nam je bilo divno i svi su bili večeras fenomenalni, kao što je Žiri rekao, odlučivali su neke nijanse. Ja odavde nosim jedno predivno iskustvo i eto, za mene je ovo velika privilegija i čast da dobijem povelju Danila Lazovića.